Dragi moji, dobro mi došli na kanal. Ako želite da mi pružite podršku, lajkujte video, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Paunov cvet je prelep i brzo rastući grm narandžasto-crvenih cvetova koji podsećaju na leptire i predivno mirišu. Ako tražite grm koji brzo raste i lako se uzgaja i koji će krasiti vašu baštu celo leto i jesen, kupite paunov cvet. Paunov cvet se drugačije naziva i rajski cvet. Njegov naučni naziv je Caes alpinia pulsherima. Paunov cvet je spektakularan tropski grm koji proizvodi narandžasto-crveno cveće koje će ispuniti vašu baštu bojom i životom. Prelepo obojni cvetovi paunovog cveta podsećaju na leptire i privlače ih u vaš vrt. Uzgajivači toliko vole ovaj grm da su mu dali mnoga fantastična imena, a jedno od njih je rajski cvet. Paunov cvet je biljka koja voli sunce i uspeva na najtoplijim i najsunčanijim mestima u vrtu. Savršen je za uzgoj kao veliki žbun, a može se uzgajati i kao biljka u saksijama. Poreklom je iz zapadne Indije i Meksika. Ovaj grm zaista voli sunce i potrebno mu je mnogo sunca da bi uspeo da se uzgaja na otvorenom. A kada se gaji unutra, potrebno mu je mnogo sunčeve svetlosti, ali ne i direktnog svetla. Potražite najsunčanije mesto u svojoj bašti da biste posadili paunov cvet. Pošto ovaj cvet oboljeva od truleži korena, potrebna mu je peskovita i dobro drenirana zemlja. Nezrelo seme ovog cveta je jestivo, a sazrelo je toksično, pa držite ovaj cvet dalje od omašaja dece i kućnih ljubimaca. Od štetočina mogu ga napasti lisne uši i paukove grinje, pa ga preventivno prskajte uljem nima svake druge nedelje. Ovaj grm može da poraste preko 2 metra u visinu i širinu. Ima žbunasti rast sa lišćem koje liče na paprat. Ima tanke stabljike i nežne listove koji izviru iz bodljikavih stabljika i grana. Ima brz rast, a zahteva puno prostora za razvoj. Osim što proizvodi predivne narandžasto-crvene cvetove koji podsećaju na leptire, oni lepo i mirišu. Uzgajivači su opčinjeni mirisom paunovog cveta i dovoljan je razlog da ga uzgajate u svojoj bašti. On se lako uzgaja, ali postoji nekoliko osnovnih uslova za uzgoj koje morate ispuniti. Sve dok ima dovoljno sunca, on će brzo rasti, cvetati i krasiti vrt. Đubrivo je još jedan uslov koji treba da ispunite i da dodate paunovom cvetu da biste osigurali njegovo intenzivno cvetanje. Preporučuje se dodavanje tečnog đubriva svake druge nedelje u proleće i leto. Pošto je ovo brzo rastući grm, morat ćete da ga orezujete da biste održali manju veličinu i specifičan oblik koji vam se više sviđa. U stvari, ovaj grm ima koristi od rezidbe, orezujte ga u kasnu jesen ili zimu nakon što se završi sezona cvetanja. Paunov cvet je otporan na sušu, a pošto je sklon truleži korena, vodite računa da ne preterate sa zalivanjem. Prekomerno zalivanje je siguran način da ubijete svoj cvet. Kada se gornji sloj zemlje dobro osuši, tek tada zalite svoj grm. Zalite ga dobro da bi obezbedili dovoljno vlažnosti za rast. Ako je na polju posađen, zimi ga nemojte zalivati. Cvet u saksijama se zaliva i zimi, ali pomalo. Pošto je grm osetljiv na mraz, dobro ga zaštitite pre zime ako vam je posađen u vrtu. U jesen na zemlju stavite debeo sloj malča, sene ili slame da biste zaštitili koren. Stablo grma zavite agril folijom. Cvet u saksijama držite zimi u prostorijama koje imaju više od 12 Celzijusovih stepeni.
Najlakši način za razmnožavanje ovog prelepog grma je putem semena. Pokupite seme sa cveća koje proizvodi tokom sezone cvetanja. Jednostavno isecite cveće na kraju letnje sezone i ostavite da se osuši tokom zimskih meseci. Krajem zime sakupite seme i posejte ga krajem proleća. Saksije držite na temperaturi do 23 Celzijusova stepena, a može i toplije. Kada primetite da se sadnice pojavljuju, stavite ih na sunčevu svetlost pored prozora. Nakon 2 meseca, kad sadnice porastu, presadite ih u pojedinačne saksije. Ako želite da vam dvorište i kuća predivno mirišu, obavezno posadite paunov cvet bar u saksijama. Biljku možete kupiti u rasadnicima cveća preko interneta.